kažeš na ovu temu. Da, pa ja se ne slažem zaista sa svim ovim što je žena rekla, bez obzira komentarisano je puno puta kakva je ona. Ovde žena direktno priča o toj situaciji trudnoće. Trudnoća, ovo što je Uroš rekao, to su svi jasno mogli da vide. Znači, nije uradila ništa sama. Onda kada je gospođa prokomentarisala kao da se to okreće na Janjuša, ispada kao da mi učesnici to nekako pravdamo nju, a krivimo njega. To je takođe po meni netačno. Niko njega nije krivio za bilo šta u tom smislu. Njega smo svi krivili za njegov odnos prema njoj. I kao trudnici u datom trenutku. Pritom, bio je onaj koji se više puta izjašnjavao da želi dete sa njom, da želi budućnost sa njom. Svedoci smo toga da je nije čak ni ispratio na kiretažu. Moj lični utisak i mišljenje o tome jeste da je on negde jedva čekao, jer je on samim tim ponašanjem nju negde naveo na tu odluku. Odluka jeste definitivna njena, ali ko bi bio blesav, ja sam to i direktno javno rekla unutra, i njoj sam rekla, to je možda i prvi moment kad se mi prišla da je blesava ako dozvoli sebi, ima jedno dete kod kuće, da ima još jedno, a sa partnerom s kojim možda i neće biti. Janjuš je nakon toga sebe pravdao da taj odnos nije valjao već 3 meseca, a onda kao desila se trudnoća. A u tim fazama, intervalima kad su bili gore, dole, kad god su bili dobro, oni su govorili, evo pravimo bebu, to će nas smiriti, eto sad je prolazna faza i na kraju kako ja mogu njega da podržim. Me lepi Mića je prati na kiretažu, on dolazi sutradan da plače. A te 2 ili 3 nedelje koliko je trajala trudnoća, ja ga ne vide da plače. Ja, možda on ima negde osjećaj krivice, ili te empatije u smislu žao mu je što se to desilo, ali on to nije pokazao. Po meni bi bilo više fair da je on njoj rekao, slušaj bre ženo, desilo nam se, nije moment, daj da izađemo, idi na kiretažu, da se njih dvoje nekako slože, pa da nastave neki svoj odnos napolju, pa da vide, jel te trudnoća, bože moj, kad su oboje zdravi, uvek može da se desi, ali on je i tu po meni bio nepošten. Mislim da je koliko god su negde želeli da se on u tom momentu uplaši i povukao. A to je kasnije prouzrokovalo sve ovo što se desilo. Dobro. 0677-300-300, hajde da čujemo ko je sada na vezi. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Zovem iz Pančeva, ja sam Svetlana.